već se preselila u Dubaj. Monika otkrila da napušta Balkan, počinjem da radim posao za koji sam se školovala u toku je emisija Narod pita na vrućim stolicama ove večeri su se našle jedne od najintrigantnijih zadrugarki, Monika Horvat i Paula Hublin. Paula sa kim bi volela da se nađeš u emisiji, pitala je Ivana. Ni sa kim posebno, u kontaktu sam sa ljudima koji su prema meni bili okej. Šta je obeležilo tvoje učešće u zadruzi, pitala je Ivana. Ono loše su moje veze, a nešto pozitivno ta popularnost, rekla je Paula, pa se dodala, imam nove prijatelje, Moniku, Erminu i tako dalje, rekla je Paula. Sa kim bi ti volela da se nađeš u emisiji možda? Pitala je Ivana Moniku. Ni sa kim posebno, ja uskoro putujem za Dubaj, počinjem da radim posao za koji sam se školovala ceo život, rekla je Monika. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.